Dobrodošli na Beogradski sajam grafike. Želim da vas pozdravim ispred kompanije Sitotehnika i Estegraf i svih naših predstavništava iz Beograda, Sarajeva, Banja Luke, Skoplja i Prištine. Evo, posle 2 godine imamo situaciju da se opet održava Beogradski sajam grafike i on ima regionalni, da kažem, karakter i promoviše se kao međunarodni sajam, pa je to prilika za naše saradnike posle 2 godine pauze da dođu i da vide šta je to novo što grafička industrija može da ponudi. Šta je novo u pogledu mašina, u pogledu medija, u pogledu usluge. Ove godine smo na 176 kvadrata našeg štanda predstavili kompletan asortiman Mimaki proizvoda koje smo podelili u 3 segmenta. Segment reklamne grafike, segment tekstila i segment štampe, promo materijala i gift programa. Naravno, najšira ponuda iz segmenta reklamne grafike i zaista smo kompletan Mimaki portfolio predstavili ovde na našem štandu. Iz segmenta reklamne grafike tu je standardno model CJV 330 koji predstavlja jednu inovaciju i za njega smo dobili nagradu od strane sajma Zlatni pečat kao najveću inovaciju u odnosu na sve tehnologije koje su izložene na štandu. Ta mašina, pored štampe, takođe radi i automatsko formatiziranje, ima sliter, faktički uređaj u sebi i na taj način imamo potpuno automatizovano štampu i sečenje. Tako na taj način otklanja beline, kako mi to kažemo u grafičkoj industriji, ali u isto vreme i formatizira. Tako da operater ima dosta više vremena da se bavi nekim kvalitetnim poslovima, a mašina će sama sve uraditi za njega. Takođe ona posjeduje i šaže sa zadnje strane, tako da se mogu konfigurisati 3 rolne različite širine u isto vreme sa zadnje strane štampača. Pored toga, tu je standardno i model na 3,2 metra SVJ 320 EA, koji u isto vreme može štampati cerade, backlit, frontlit, blockout i tako dalje na 3,2 metra, ali takođe ima i take-up sistem koji omogućava štampu 2 rolne u isto vreme. Tako da je zgodno konfigurisati recimo billboard materijale, odnosno papire, takođe city light, a da ih ne moramo skidati kada želimo da štampamo ceradu, što operaterima opet daje dosta više mesta da se bave kreativom i razvojem, a fizički deo da zaborave stalnog stavljanja i vraćanja materijala nazad na mašinu. Pored toga, tu je model novi JV100 koji kombinujemo sa katerom i on zaista ima jednu fantastičnu cenu otiska koja je vrlo pristupačna i u kombo varijanti sa Mimaki katerom, koji sad pored sečenja vinila može da radi i sečenje i bigovanje kartonskih kutija i na taj način može se praviti kartonska ambalaža. Dakle, na JV100 modelu Eko Solventu Mimaki oštampamo, a nakon toga nakaširamo recimo na 300 grama karton i nakon toga možemo bigovati i seći i praviti gotove proizvode u malim i srednjim serijama. Iz segmenta tekstila predstavili smo model Mimaki T100 1600 i ovaj model se pokazao jako interesantan u kombinaciji sa presama i kalandrama za štampu sportske opreme, štampu rančeva i recimo prosvetljenih reklama na proizvodima od polijestera. Treći segment koji smo takođe predstavili, koji je dosta zastupljen u našem portfoliju, jeste segment UV tehnologije i UV štampača i ovaj segment smo predstavili preko urađeno, da kažem, restylinga modela UF 3042 i 6042 koji sad imaju oznaku MK2E. Zapravo mogu se konfigurisati sa cmikom, belom i lakom i primerom za predmete od metala, ali takođe i sa light bojama gde dobijamo dosta bolji kvalitet otiska ukoliko želimo da imamo finije prelaze kod sivih boja, imitaciju zlata, srebra, turkiznih boja i tako dalje. Možete naravno preko puta na publikovom štandu videti kako izgleda štampa na našim mašinama u pogledu promotivnih materijala. Pored toga pokrili smo industrijski segment sa modelom JFX 200 EX veličine 2,5
puta 1,3 metra, brzina je 25 metara kvadratnih po času i jako se dobro pokazuje u pogledu štampe pločastih materijala, bez obzira na težinu. Tu je takođe mogućnost štampe i parcijalnog laka, bele boje, dakle jedan proizvod, da kažem, za štampu velikih serija.